probat ću transformaći Mihajla Majića u narednih 60 dana. S obzirom da je fizički jako neaktivan, morao sam mu ubaciti više treninga i fokusirati se na još jednu stvar, a to je ishrana. Mihajlo jako slabo jede i to je definitivno najveći problem kad je u pitanju napredovanje u bilo kom fizičkom smislu. Počeo je sa trenzima na polju da vidimo kako će se tu snaći i kao što sam očekivao, izdržljivost mu je jako slaba. Trudim se da mu prilagodim treninge maksimalno njegovim potrebama, međutim to nimalo ne znači da će trenzi biti slabi. Mislim da će me posle ovoga zamrzeti jer je posle svakog treninga zažalio što je počeo. Ishranu smo također pojačali i Mihajlo je počeo sve više i više da jede. Toliko mu se otvorio apetit da na kraju uvek pojede i ono što je meni ostalo. Nažalost, nailazimo na još jedan problem, a to su trenzi u teretani. Iz nekog razloga nema dobru kondiciju tela i jako se slabo snalazi na kompleksnim vežbama. Na tome definitivno moramo poraditi u narednom periodu, ali kao što je Mihajlo sam kaže, to je zdravo, samo treba jedan učim ovo da radi. Ne pokaži, Deni, nemoj si stipsa. Ajde, radi. Ajde, radi. Da li ću na kraju uspjeti da transformišem Mihajla za samo 60 dana? Bacite subscribe i like za part 2.